Kakva je situacija u Pirotu i ostalim opštinama našeg okruga? Da li smo i dalje u vrhu prema prosečnim zaradama? Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna mesečna isplaćena zarada bez poreza i doprinosa za Republiku Srbiju u septembru mesecu iznosi 48.212 dinara ili nominalno povećanje u odnosu na avgust za 2,1%, a realno za 2%. Pirot, kao što ste i rekli, je opet među 10 gradova sa prosečnom zaradom koja je veća od prosečne zarade u Srbiji i veća je za 22,2% i iznosi 58.920 dinara, nominalno je u odnosu na avgust povećana za 11,8, toliko je i realno s obzirom da je rast potrošačkih cena septembar, avgust negde bio oko 100,1%. Međutim, situacija u ostalim opštinama našeg okruga je, ja bih rekao, više nego dramatična. Bela Palanka zaostaje za prosekom Republike Srbije za 40% i prosečna zarada je 28.746 dinara. Dimitrovgrad zaostaje za 35% i prosečna zarada je 31.665 dinara. Nešto bolja, da kažem, uslovno situacija je u Babušnici. Prosečna zarada je 42.896 dinara i za 11% je manja od prosečne zarade u Republici Srbiji. Da li zapravo primanja kompanije Tigar Tires dovode naš grad i svrstavaju ga među najbolje kada reču patama? Upravo tako diktira, da kažemo, rast prosečnih zarada kompanija Tigar Tires. I koliko je meni poznato, oni su u septembru mesecu isplatili i drugi deo regresa, a regres, kao što znate, je i zarada i najverovatnije da je to uticalo na ovakav rast prosečne zarade u Pirotu. Ali nekoliko meseci, znači tačnije od februara ove godine, a bilo je i prošle godine, prosečne zarade u Pirotu su nešto veće od prosečnih zarada u Republici Srbiji, ali ja opet moram da kažem, jedno su statistički podaci, a realnost je sasvim drugačija.